Mi smo takva nacija da kad vidimo da je neko miran, znači da neko ne priča mnogo i da je miran na časove, da je miran u školu, mi ćemo onda da ga upropastimo, razumijete? Mi ćemo da ga upropastimo, da ga maltretiramo, da ga bijemo. Mi smo takva nacija. To niko ne može izbrisati. Mi smo najgora nacija u stvari. Kad vidimo, znači, da je neko miran i normalan, mi ga onda maltretiramo. Tako su i te djevojčice toga ko su maltretirali i ko zna što su mu sve pričali. To dijete ko zna koliko je vremena kuvalo u sebi, isto kao što sam ja kuvao. Znate li, kad se sjećam samo 4. razreda, kad su mi bačili neko ćebe, razumiješ, na mene, pa su me sve šakama po glavi izudarali. Pa se i poslije sve tražio. Poslije se bio sa svima ima i svi